Na startu prolećnog dela prvenstva Srpske ligi Istok, Pirotski Radnički gostuje sutra u Trsteniku. Imajući u vidu ambicije našeg kluba, a to je plasman u prvu ligu, Beli će u svaki susret ovog proleća ulaziti sa samo jednim ciljem, da pobede. Zadatak ovoga puta neće biti lak. Trstenik je jesenas u Pirotu izborio bod, a odlično igra na domaćem terenu. Specifičnost svakog prvog kola je ta da tu generalno nema nekog favorita, pogotovo u zimskim uslovima, pogotovo u uslovima kad tereni nisu idealni za igranje. Gostujemo kod jedne ekipe koja nijedan poraz nema u prvom delu sezone na svom terenu, znači da očigledno kad igraju u Trsteniku, igraju s nekom energijom, igraju s nekom verovatno većom željom i požrtvovanjem nego na gostovanju. Niko nije uspeo da ih savlada, što ne znači da mi nećemo biti ti sutra, ja sam prilično siguran da hoćemo ako budemo pravi, ali kažem, to su neke stvari koje nas otprilike pozivaju na neki oprez, na maksimalnu koncentraciju. Beli na polusezoni zostaju 5 bodova u odnosu na jesenjeg prvaka ekipu Temniće iz Varvarina. I pored toga verujemo da mogu viši rang, jer po kvalitetu to sigurno zaslužuju. Imamo, kao i oni, dosta težak raspored, ali od utakmice do utakmice treba da se pripremimo. Ambicije su ostale takve kakve su bile i na mom dolasku, kakve su bile na početku sezone. Nadam se i siguran sam u stvari da ova ekipa može to da iznese sad. Ako bude bilo do ekipe i ako bude bilo onako kako bi trebalo da bude, onda ja nešto nemam mnogo straha, ali ajde ostavimo vreme pa da vidimo kako će se to sve izdešavati u narednom periodu. Sem Radičevića, svi igrači su u kombinaciji za sutrašnju utakmicu. Meč će najverovatnije započeti ekipa koja je započela i trening utakmice protiv Car Konstantina i Trajala. Kapitan Filip Tolić u ime saigrača obećava da će pružiti svoj maksimum. Veruje da mogu viši rang i otkriva recept za pobedu u sutrašnjem susretu. Nekako se taj zimski pripremni period uvek oduži. Loši su i uslovi, vreme, tako da mogu da kažem da željno i spremno dočekujemo početak drugog dela prvenstva i naravno naše ambicije su iste, mi u svaku utakmicu ulazimo da dobijemo, to nema, ništa se nije promenilo, tako da apsolutno spremni idemo u Trstenik i nadamo se pobedi. Ja zaista verujem u ovu ekipu i mislim da ova ekipa ima kvalitet da na kraju bude prva. Mislim, naravno, treba da pitam trenera šta vam je rekao na tom poslednjem sastanku, kako da pobede sutra. Pa ništa, nije to samo poslednji sastanak, pričamo mi već nekoliko dana i u suštini mi ćemo se pitati na terenu, bitni smo mi da uđemo kako znamo i umemo, kako treba da uđemo u meč i da jednostavno željom i voljom i energijom nekom dođemo, jer po nekim našim informacijama uslovi nisu idealni, tako da neće se umirati preterano u lepoti, bitna su 3 boda, tako da tako smo se ispremali, idemo da pobedimo sutra. Utakmica 18. kola Srpske ligi Istok, Trstenik PPT Radnički, igra se sutra od 15 sati u Trsteniku.